Pojavom Voje mi shvatamo veličinu tog posla. Bilo sad da su slavni fotografi, bilo da su manje poznati ili apsolutno nepoznati. On je uspijeva da pronikne u njihovu dušu. Povećanje od Menreja, Kerteša, Brasaija, Duanova, kao što sam rekao, Bressona i kompletne ekipe iz Magnuma. Impresivna činjenica da je postao i lični prijatelj. Première chose, Voya est le meilleur tireur. Moi aussi comme ça. C'est... On a la même tête. Imaš rovnaki mozak jako ja. Pour moi, je suis tireur aussi, hein, le meilleur tireur au monde. Ima stvarno neverovatnu ljubav prema tome i prema tim ljudima koje predstavlja i prema tome što je i on doprineo tom kvalitetu. Da je to stvarno jednog izuzetnog čoveka. Still the biggest one. My master of Greek. Hvala druže. Hvala.